I dobrodošli, još jedan snimak, ja sam Nexen i danas nastavljamo Minecraft. Valjalo bi malo da pojačam zvuk, pošto delo mi kod je baš tih. Tako. I da vidimo, nemam za ovu ideju, ovo je, ja mislim, prava Minecraft epizoda posle duže vremena, gdje nije ništa loše montirano, gdje nije ništa isprepletano kako ne treba, kao prethodne epizode što su bile, bar se nadam da će tako biti, ono, mislim, dok ne snimim ne možemo da znamo, ali nadam se da će biti okej. Neću čitati pitanja, znači u ovoj epizodi, pošto čekam vaš odgovor i dalje, da li da snimam ono, znači, odvojen serijal gdje ću da odgovaram na pitanja kao vlogovi neki kratki, ili ću da nastavim da snimam ono normalno. Valjalo bi da se pozabavimo malo s ovom ovdje štalicom. Jedan vas je pitao kao zašto se ovako dugo čita kad stisne me prvi put, zato što zbog ovog skina koji imam, ne znam da li ste vidjeli svi što gledate sada skin koji koristim, ako poprilično je zahtjevan skin, tako da ono. Dobro, imamo se da ću akinem, pa ono sve, samo čekam. Aj sada se pozabavimo s ovim malo, prvo da... Okej, jesam kino ipak. Imam malo drveta, nerviraju me ove barice. Znam da će da nestanu same posle nekog vremena, ali ono, opet me nerviraju. E, da vidimo sad, kako ćemo ovo da uradimo, da isplaniramo lepo. Morat ću da uradim ovako nešto prvo. Koliko je sati, znači 11, koliko ću dugo, ja snimam 25 minuta, tako još 20 do 25, tačno otprilike. Tačno sam znači 11 počeo snimam, to je zanimljivo. Ono, rijetko kad ubodem baš minut. Inače, ne znam šta tačno planiram s ovim ovdje, ali čisto da iskopamo nazad. Kad sam već dole iskopao ranije bio. Pa ćemo vidjeti nešto, da imamo prostora za nekad nešto trebat će možda. Nadam se da vam se tema u prethodnoj epizodi svidjela, pošto ne znam da li ste uspjeli da odslušate sve, pošto je baš bilo onako loše sinhronizovano. Ali to je zbog mirrorless action i problema koji imam, tako je valjda ću rešiti to. Mislim, siguran sam da hoću, čuo sam se sa Serbianom, Serbian Games BL, pa mi je rekao da će mi pomoći oko toga, tako nećemo imati problema. Da iskopamo ovo. Pošto znate, on snima facecam, samo on snima malo drugačije facecam, on bukvalno koristi kameru da bi snimio sebe i zapravo ja bih to radio da imam kameru koja je onako, mislim, ja imam okej kameru, imam veoma dobru kameru, iako nije HD. Stvar je u tome što nemam mjesta na kameri, ono, nemam onu karticu, nemam para za karticu sad, razumete, skupe s kartice. E, da vidimo sve kako ću ovdje radim. Zapravo ovo bih mogao da ostavim ovako, samo morao bih ipak da iskopam, znači... Sad ćete vidjeti, pošto mi se svidjelo kako ovo izgleda, pa ću to uraditi sad ovdje samo drveta. Zapravo, ne znam kako ću uraditi tačno, okej. Samo časak. Ništa, prvo udurajmo ovaj red, pa ću vidjeti. Šta imamo danas u škole? Aha, danas je posljednji dan škole za ovu sedmicu, pa ćemo imati 4 valjda dana raspusta nekog, ono, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Inače, ste išli gdje za uranak? Vi ćete ovo gledati, ono, posle uranka, verovatno. Pa ako ste išli negdje, recite, ja najvjerojatnije nisam išao nigdje, pošto, izašao sam možda s drugom malo napolje, ali ne volim ja da idem tako za te neke stvari. Jednostavno, ne znam, nisam, ali neću ići najvjerojatnije nigdje, ići ću možda na piće s drugom, ono, nećemo ostajati celu noć, to je sigurno. Ja sjećam jedne priče kad su ovi moji drugovi bili, da li prošle i koje već godine, mislim, svašta je nešto bilo, volio bih i ja da... Nekad to vidim, ali ne, nisam pretjerano zainteresovan sad trenutno. Ajde cijelo ovo da zamenimo sa ovim, sa drvetom dole i onda da vidimo da uradimo malo krov gore, krov na štali. Jedan od vas je požalio da su epizode malo kraće, ali imam veoma dobar razlog zašto su i, ono, neke stvari su bitnije od Minecrafta jednostavno, tako da, eto, ali potrudit ću se da ova traje normalno, mislim, nema razloga da ne traje sad, potrudit ću se da traje normalno, dugo, pošto nemam prečas valjda, pa ono, da imam vremena da snimim, čekaj, koliko je sati, 11.05, u 12.05,
45 razna. Imam dosta vremena. Pošto ja idem ovako u školu, ja moj drugi jedan i ja, kako zove, živimo blizu baš jedan drugog, Nikola, eto, Nikola ima sad pozdrav. Živimo blizu jedan drugog i onda kad jedan ima prečas, ovaj drugi ide s njim u školu, ranije, pošto ono, živimo blizu jedan drugog, pa ono, idemo zajedno uvek. Ili ako drugi ima prečas, onda ide ovaj prvi sa njim u školu ranije. I onda, ono, nađe nekoga, bude pola sata, nije to problem, razumete? Zapravo, pre nego što tu radim, treba mi ovo. I sad, ovih dana nismo imali nikakve prečase, tako da ono nije bilo ni potrebe da se ide ranije. Pa sam imao ono vremena lepo da snimim i da završim sve što treba. Tako, vidite. Opa, nisam to hteo. Ovde može neka kutija se stavi ili nešto. I ovo nek ostane ovako za sad. Može i koja, bak, ovako kao nedovršeno izgleda, to je lepo, pa ako mene pitate, ovako sviđa mi se ovo kako deluje. Lepo izgleda. To će sve biti povezano nekim putićima kako bomo izgradili ovde, kule neke. Mislim, ovde planiram jednu manju kulu, nešto na foru kao visoke, jednostavno, vidjet ćete već, znam šta planiram tu. Znam šta planiram ovako ovde, znam šta, dobro, ovamo ne planiram ništa, pošto ovamo imamo slovo T. Koja stvarno super izgleda gore. Ali ovuda po ovim brdima planiram nešto, tako da će to biti lepo. Nego da vidimo što se tiče gore krova, kako ćemo to da uradimo. Kako bi mogli to da uradimo? Pa dobro, mogao bih, ono, klasičan pristup. Sad ćemo da vidimo, sad se popenjem gore. Okej, da razmislimo sad malo. Da li hoću slično kao sa kućom da uradim nešto ili... Zapravo mogao bih slično nešto sa, kao sa kućom da uradim. Stavim ovaj blok ovde. Vidite. 1, 2, 3, 4. Pa, 4 bi bilo dovoljno u visinu, ne treba bude previše visoko. Ne želim da bude previše visoko. Ajde onda ovako. I onda ovde ovako. Zapravo ovo bi bio mali problem, tako da sad ćemo vidjeti koliko zapravo treba u visinu da ide. Vidite tako i onda imamo ovdje još jedan. Iskopamo čas u zemlju, vidite otprilike šta radim, volim ovako da uradim, znači očekujem vaš odgovor što se tiče snimanja Minecrafta, da li odgovaram na pitanja u Minecraftu ili radim posebno kao vlog. Znači to mi odgovorite ako niste u prethodnoj, onda i u ovoj, pošto pročitaću naravno sve što ste rekli i u ovoj epizodi. Samo da vidim kako će ovo sada ide. Ovako bi moglo bude zanimljivo, možda. Da, znam kako će da izgleda ovo. 1, 2, 3, 4. Koliko visoko već? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, još jednu. 1, 2, 3, Eš, nema više drveta. Ništa, morat ćemo se vratimo po ovo kada budemo imali drveta. Volio bi prvo da odspavamo pošto je pala noć. Ne treba da ostajemo dugo. Ako smo kod toga, poslije vreme nešto često ostanem baš dugo uveče, budan. Ono, no jedva zaspim. Mislim, ono, kad ležete vi uopšte, mislim, ja znam da dosta vas onako mlađe, dosta pa ono... Nemam pojma, vi što ste prvi, drugi razred, ono bi vjerovatno ležete ranije ili nešto tako. Ja obično ležem oko, ne znam, ajmo časom, kad već idemo ovamo, idemo da posadimo dosta drveta. Svi ovi saplingzi mi trebaju. Nago, kao što rekoh, znači, znam da dosta vas verovatno leže onako ranije i to, ali kad otprilike, mislim, onako, ako vas ne mrzi da kažete. Ja ležem oko dva, da kažemo da mi je prosek, mada često se desi ostanem do 3-4 ono ujutru ili uveče, kako već hoćete da gledate na to. Jednostavno, dok uploadem jedan snimak, stavim drugi, dok se renderuje sve,
onako dok završi sve što treba, gledam obično i nešto na YouTube-u, ne znam nije. I onda dok to sve završi, onako već bude rano ili kasno, zavisi sa koje strane gledate. Volim ove moje mostove ovdje, drago mi što sam napravio ovo, volim ovako ove velike, velike cool stvari. Volim kao ako nešto ogromno vidim i onda sam, onda bude kao cool, to sam ja napravio. Iako nije zapravo ništa toliko posebno, ali jednostavno volim mostove, šta radim. Mislim, i u stvarnosti u Minecraftu mostovi su nekako zanimljivi. Ne sa te neke toliko duboke strane, nisam Ivo Andrić, je bi ga, nije ono kao volim mostove zato što povezuju narod. Evo, volim zato što lijepo izgledaju, razumijete, ono, kad vidiš most ogroman, povezuje tamo neku reku, ono, mislim, ne povezuje reku, ono, povezuje zemlju, ono, preko reke, razumiješ, to nekako mi to bude cool. Impresivno izgleda, pošto nije lako napraviti most. E, ništa, sad krenemo. Tu, ovdje. Znači, to ću da, dosta, hoću sve ovo da posadim i očekujem sve ovo da poraste u drvo. E sad nisam siguran da li će ovo da poraste, da bude baš ono... Da bude baš ono visoko normalno drvo ili će ovo da bude obično ono drvo. Nadam se da će zbog ovog bioma da poraste i da bude ono cool veliko drvo. Mogli bi da testiramo. Čuo sam jedno kostura ovdje koliko se meni čini. Ubit ću kostu, rezat ću kosti, napravit ću bone meal i napravit ću da poraste jedno od drveta da što sam posadio, čisto da vidimo. Odakle li je se čuo taj kostur odavde negdje, čini mi se. Znam da je ovdje bilo ranije. Ok, ali bar ispustio kosti, jeste, odlično. Čisto vidim da nema nešto ovdje, da nema možda još jedan. Eto, tu se bar više neće stvarati creeper i čudovišta. Imam dva samo ova, to mi neće biti dosta bone meal, to je 6 bone meal, ne vjerujem da će mi... A evo ga, još jedan ovamo. Zapravo nekoliko, da nema možda spawner dole. Možda ima spawner ovdje negdje, ili se oni čisto spawnuju tako... Radi fore, ili pobegnu ono ujutru, znate kad izađe sunce pa pobegnu. Ovdje vidim baklju, tako da, već sam ovdje bio. Pokupim ovo. Okej, znam da je dosta ono, nek se ne kupi ugalj, idi gradi. Ali čekaj, evo vidim, nisam kupio ugalj, ne bih vidio ovaj cool ovdje, jedan jedini iron. Da, zapravo ovdje je rudnik ovaj. Ovo je super, imamo ovakvu ulaz u rudnik baš. Čekaj malo. Bukvalno je rudnik ispod mosta. Vidite most ovdje, pogledajte tamo dole desno na mapi, vidite dole desno na mapi. Bukvalno je rudnik tu ispod mosta. Gledaj. Tačno ispod mosta je rudnik. Bukvalno tačno ispod. Znači, savršena sredina. Ovako direktno, ovako gore je most. Ko bi rekao? Ste vidjeli koja je to slučajnost bila. Inače, zalazim čisto ovim ako ima neki kostur, ako nema. Vraćam se. Okej, vraćamo se. Čisto testiramo sa boomil šta će se desi. I vidim neke saplinge što sam ranije posadio, pitan se sad da li će oni da porastu ikad ako se ja udaljim previše odavde. Ne znam koliko spremem da se udaljim. Znam da moram da budem u istom čanku da bi se stvari dešavale, inače bi Minecraft previše kočio. To je ono što ljudi kažu kao, mislim sad, evo na primjer ovdje je onaj bio patak Gustav koji je ili porastao ili otišao. Ili umro, razumijete, sjećate se onog malog patka Gustava je sad. Ja kad bih otišao previše daleko, sve ove kokoške bi nestao, uključujući Gustava. E, vidi mi se zamak tamo gore, leo. Zapravo bolje se vidi ovako kada gledam, nego kada gledam direktno. Vidite tamo gore desno zamak. Ovdje mora veliki zamak da se pravi isto, što će to dobro bude. Svi nije zamak, nego više kao kula obična. Ne morate brinuti da ću da pravim nešto što 500 godina. Neće toliko dugo da traje. E, aj sad testiramo. Evo ovdje u sred bioma. Ne može ovaj sapling ovdje previše blizu jedan drugog. E, da vidimo šta će biti. Ok, poraste nešto na foru tog drveta, nisam ošte siguran da li je to... Mislim... Ok, ne baš, poraste, bude ove boje, ali ne bude ono veliko drvo. Dobro, to me interesovalo u suštini. To me onako u suštini interesovalo šta se zapravo desi. Ok, ne sviđa mi se kako sam posadio ove saplinge ovako jedne blizu drugih.
Napravimo bar malo razmaka između njih. Sad ću da uzmem da isečem koje drvo. Ovo više drvo. Napravit ću ovako krug da se vratim po saplinge, pa ono... Čisto da možemo da se ponekad vraćamo ovdje i da sadimo još, pošto ova šuma će totalno biti izmenjena za par, ono, 20-30 epizoda, razumete? Zato što konstantno je ovako uništavamo ovdje, vidite? Ako konstantno uništavam šumu i onda ovo drveće veliko nestaje, ali ja sadim novo i nastaje ovo novo malo drveće. Tako da ćemo totalno možda promijeniti ovo mjesto ovdje. To je zanimljivo osjećaj, onako kad znate imate toliku moć u rukama. I ovdje ima jedan veliki ravin zapravo, mislim nije baš velik, ali je zanimljiv definitivno. Ono inače onda je mahovin, ako se neko pita, nije neka ruda. Doduše ima dosta još ove šume, pogledajte koliko još ima, još milion drveta, vidite, ovdje pogledajte koliko drveta ima. Nećemo mi ovo nikad potrošiti. Samo fore što smo počeli da sečemo ovamo blizu nas, pa onako imamo problema sa tim, ali... Što onako uništava moj ekosistem onako u blizini, ali nema vez. Nema vez, bitno je da ima još dosta. Vidite ovo mjesto, ovo mjesto je baš lepo ovdje. Ovdje bi mogao napraviti neku vikendicu, čisto kao da se kaže imamo vikendicu, onako za drvoseč, kao... Ono, kao ovdje dođem, znaš, i kao cepam drva par dana. Posle sadim, kao... Šta, ovo nema mjesta više, šta ćemo bacimo? Aj bacimo ovo jedno, birch sapling, to mi ne treba. Okej. Ajmo polako nazad. Pokupimo ovo drvo što je ostalo da nismo pokupili. Možda još koji sapling usput. Znači sad gledam ima li da neko nije pokupljeno. Nema. Ovo će nam se porasti iako smo tamo daleko. Ono, ne znam da li se... Ne vjerujem da se računa kao isti chunk. Ono, zato što ga ne vidim i to. Kao kad na primjer dođem ovdje onda ne znam da li će mi hrana poraste kući. Moguće neće. Zato ono desi se posadite kao hranu. U Minecraftu ono, posadili ste hranu, sve super kao i gle ovdje gdje sam posadio već ovdje. Kao, posadili ste hranu. I onda prođe malo vremena i hrana poraste, onako logično. A neka se desi, posadite hranu i ono, odete u neku ekspediciju, odete daleko negdje i prođe 100 godina i ništa ne poraste, onako. Ali ne poraste ništa zato što niste bili u tom čanku, taj deo zemlje u stvari nije ni postoja manje više, tako da ono... Zbog toga se plašim da će mi ovo uopšte porasti. Dobro, ja ću vam posadim, pa ako bude poraslo, porasle. Sam da vidim kuda ćemo sad, možemo ovako ovuda. Kad ih mogla da ono potrčim i skočim. Nadam se da neću imati problema sa sinhronizacijom u ovoj epizodi. Ne znam zašto, dobro, dovoljno je malo, ja mislim, zakoči Minecraft. Gledaj, ovo drvo raste. A nije, očinom se raste u sred peska. Nego, dovoljno je malo da zakoči Minecraft i vi već imate ono problema sa sinhronizacijom, zato što Audacity nije zakočio ono program kojim snimam glas, ali zakoči... Gledaj, tamo imamo cveće, ono. Morat ćemo da idemo u sljedeći epizod i malo da istražujemo prirodu. Već otprilike imam ideju kuda ćemo da istražujemo, tako ne morate brinete, pošto hoću ovako u ovom pravcu da idemo, možda preko tamo onog zimskog predela. Mogli bi tamo nekada istražimo. Lepo izgleda ovo naše mjesto ovdje. Stvarno mi se sviđa sid ovako i svijet. Pogledajte kako lepo. Minecraft stvarno lepo izgleda, s obzirom da sve kao kockice, ali stvarno lepo izgleda. Lepa igra. I mostovi ovi, cool, ovdje gore će biti coola. Super. Pošto ispada smo napravili bez veze, neću bez veze, moramo da im nađemo neku svrhu tome. A koristit ćemo ovaj most često kad budemo radili kulu gore. Zanimljivo kako ovaj moj zamak ovdje, mislim ovaj zamak kako može da se kaže. Kako izgleda mnogo, nekako, kako deluje usko kad gledaš sa strane, kad gledaš sprava deluje onako mnogo velika kao. A zapravo tako većina zamkova funkcioniše, dosta zamkova ćete vidjeti u stvarnosti ono koji sa jedne strane izgledaju ogromni. A kad gledate sa strane, ono, tanki ko papir u stvari. Koliko imamo? Imamo još 5 minuta u epizodi, tamo da se pozabavimo malo tamo. Spavamo, da se pozabavimo sa krovom. Smo skupili baš dosta drveta sad. Mislim, ono, solidno smo skupili drveta. Prvo da vidim, da mi se ovdje nije pekao negdje čelik, čini mi se da jeste.
Stavim i ovaj još jedan da se ispeče. A, okej, okay, ajmo sad gore. Gde mi je konjić? Tu mi je konjić. Dobro što se konji ne dispovnuju. To je bilo pološe, onako. Ovo treba šest u visinu. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest. O, dobro, uspio sam. Šest. Evimo sada. Znači, spojimo ovo ovako. Spojimo i ovo ovde. Ah, jebi ga. Nema veze. Evo da radimo ovo. Mislim da imam i više nego dovoljno drveta, tako da se ne bojim previše. Vidite otprilike kako pravimo ovde kao podkrovlje malo, ovamo će bude natkriveno slično, baš slično kao tamo u kući već što sam pravio. Sviđa mi se jednostavno ovaj dizajn. Dobro, ostavit ću ovako, ovako je u redu. Vidite, ovako je lepo i sad ćemo da uzmemo da konvertujemo i ovo. Čisto da ne ostaje i da zatrpamo ovde. Da li bi ovde možda lepo izgledao prozor jedan? Možda i ne bi. Bolje ovako bez prozora. Pa ćemo staviti baklje jednostavno. A i nema ni potrebe baš toliko, pošto će ovo svejedno da bude ovde otvoreno. Sad ćete vidite. Znači, ovde će sada ide... Ovde će da ide ovako. Ovako sam ovde planirao. Mislim, ovo sad u suštini iz glave smišljam kao planirao, ali dobro. Naravno, loš nišan znam. Navikli ste već da ostavljam uvek ovako drvo svuda redom. Tako, ovo mi se sviđa. Sad kad smo uradili to, treba da uradimo ovo. I ovo. Fak, fali mi malčica. Ajde da napravimo ovde jedan crafting table. Stavit ću ga recimo u taj ćošak. Nemam baš štapića, dosta ću napraviti još par štapića. Ne znam koliko će mi još treba ovoga. Gledaj ovo. Kad uzmem crtam, kad mogu lepo ovako vas stiskam. Koliko sam dobio? 4. Četiri mi nije dovoljno, ali za početak. Pa ćemo da vidimo koliko mi još treba. Ja mislim je 2 i dovoljno ovde. Tako savršeno je ovde ispalo. Da vidimo. Ova strana nek bude otvorena, a ovde ću da imam prolaz mali. Treba mi još drveta. Vidite, ovako kao mali prolaz i onda ću da uradim onu moju foru. A zapravo već imam, ne moram da pravim. Ovako stavim ovo kao nešto srednje, neka sredina da se napravi i onda se ukloni ova zemlja odavde, eto, vidite. Znači malo da skakućemo ovde, prvi put uvek omašim naravno. U stvari prvo da nacepamo to. Hvala puno što ste gledali ovu epizodu, ako ste stigli do ovde. Pošto je ubrzo završavan za minut koji. Poređam samo još ovo. Hvala puno što ste gledali snimak, nastavite da gledate ovako, stavite like, komentarišite, odgovorite mi na pitanja možda koja sam postavio u epizodi i to je manje više sve za danas što se tiče Minecrafta. Eto ovako poređamo još to, bar ovde ćemo nešto videti, za sad nek ostane ovako,
Tu će da bude ovako za sad. Ok, hvala puno što ste gledali snimak. Ostavite znači like, komentarišite, subscribeujte. Ako niste, shareujte video drugovima i pričajte, onako recite im za mene. To mi dosta pomaže zaista. Hvala puno što ste gledali ovaj snimak. Ostavite znači like, komentarišite, subscribeujte. Ovo ću malo popraviti vamo desno. I to je sve za danas. Ja sam Nexen i do sljedećeg puta. Goodbye.